podržima, vi gledate novi video, a ovog puta, kao što možete vidite, Andrija i Braco opet su na putu. Andrija i Braco opet su na putu. Ćao, tim Cobra. Andrija, dobrodošao ponovo na moj kanal. Hvala, bolje vas našao. A, izgleda da kreće kiša, bukvalno, možda bilo bolje da se sklonimo u stan. Imamo predobru ideju za današnji video, tako da obavezno ostanite do kraja. Ok, za danas imamo spreman jedan prank za Draganu. Uglavnom, Braco je smislio naše na nekom sajtu nešto za zube, nemam pojma, neku zrazalicu. Tako da nekoga krenu da bole zubi. Tako da imamo ovdje neke namirnice, nešto treba da smutimo neki napitak i da nekako damo Dragani to da popije. I bukvalno da je bole zubi da se smijemo njoj. Kao što možemo da vidimo ovdje, imamo zezalce 024 u ime za sajt bukvalno zub. Za ovu zezalcu koristite narodni čaj za lakše vađenje zuba. Da bi zezalca uspjela morate znati neke činje, imam marš samo. Kombinacijom sljedećih stvari dolazite do napitka koji će vašim prijateljima zadati muke. Wow, odlično, evo ga, prava stvar za moj djevojku. Očajnica, to je nešto što će definitivno treba Dragani, očajnica. Andrija, ti idi po gradu, znači sad ćemo da podijelimo poslove, znači ti idi do apoteke i otićeš do ovih još prodavnica. A ja idem po livadama i po gorama da pokušam da pronađem adekvatne stvarčice. Dobro. Ukoliko vam se dopada ova ideja za video, bukvalno bacite taj like, bacite taj subscribe i podesite. Posjetite Andrin kanal! Posjetite Andrin kanal koji imate u opisu ispod videa. Za sami početak moram da pronađem neku ogromnu livadu. Nemam pojma gdje da pronađem livadu u Novom Sadu. Imam ideju! Ćao tim Cobra i amigos, ako gledate. Uglavnom idem da kupim, to jest da pokušam da nađem, jer tamo je pisalo na ovom spisku očajnica macina trava. To nikad nisam čuo da ima, ali sam googlao na netu i to ima na, u ovoj, kako se zove, u zdravoj hrani. Tako da evo, idem da vidim da li to ima, da probam da nađem, jer bez toga recept neće da uspe. I nadam se da ćemo naći, to je to. Idemo. Ćao, ćao. Usput, svoju novu Braco Gajić kapu možete naručiti na bracogajić.com. Pogledajte kako je cool kapica, znači imamo ovaj vezeni crni logo, imamo gore piše ovo Team Cobra, ako vidite gore, znači bijelo na ovom sivo crnom, imamo kićanku. Kapa je super cool, naručite na sajtu, a mi krećemo u akciju. Da. Trenutno se nalazi na Petrovara, Dinu na tvrđaju, bukvalno evo tamo rijeke Drine, rijeke Dunav. I plan mi je da negdje probam da nađem maslačke. Iskreno, mislim da sam ja jedina osoba koja traži maslačke u decembru, to jest bukvalno na novu godinu. Ajmo ovamo gore uzbrdo. Nemam maslačaka, ja sam gluplji sam ja što idem i pokušavam da nađem. Opa, evo ga bočica u kojoj su mogli da stavimo Draganin napitak. Ili pak ne. Finally, bitch! Pronašao sam vas. Hvala Bogu. Jo, pogledajte! To je kašica! Sa crvićima, jo, pom... Tvoj. Trebaš raditi. A onda sam uspio da pronađem još milion ostalih travkica koje su mi trebale, ali ne želim da vam pokažem koje travkice, da jednostavno neko ne bi napravio ovaj čaj i izazvao neki problem kod nekog drugog. Tako da sastojci i dalje ostaju tajne, ali ajde vidimo šta radi Andrija. Čajeve sa čime, od čega se imate? Vidio sam da imate ovu očajnicu, već sam mi to 50 grama. Andrija je uspio da pronađe očajnicu i bukvalno žena nije mogla da vjeruje, ali važno je da je pronašao! He, braco, evo me, našao sam očajnicu, macina trava se zove, da. Imaju i ništa, si ti našao ti to? Evo i ja završavam, našao sam i ja ponešto, pa ćemo sad da vidimo šta ćemo. Dobro, dobro, ajde, ajde, čekam te kući, ajde, ćao si. Idemo mi nazad kući, zato što ovdje smo sve pokupili i orobili. Ok, evo me, stigo sam kući. Gospodine Jo, imamo sve ove sastojke ovdje. Ovo me najviše plaši jer ne znam da li ovo uopšte sme da se pije. Sada ćemo sve ove sastojke da iskoristimo da napravimo super cool napitak. Ajde, brzo, brzo, brzo. Uj, ali gledajte očajnice. Bukvalno očajnica. Očajnički izgleda. Očajno je. Četiri, kapa je tu unutra. Ovo ide kaška jedna. Jesi siguran? Šest, devet. Jedna kaška ovog, idu tri svijeta od ovog. Tri ili pet. Ide ovih pet borovnica.
I prebacu vas odmah za 5 sekundi na finalni broadcast, da se ne bavite ovim. A onda smo stavili čaj na ringlu i počeli malo da se smaramo dok se prokuva. Ej! To golica mrže, mrzim to. Beži, to možda malo truje. Ako ćeš Draganu da truješ, nemoj i mene. Okej, okay, uspjeli smo ovo da je procijedimo i dobili smo naš super cool napitak. Isuse Hriste, ovo izgleda ako nešto za ubijanje ljudi. Možda da smo ubacili neku boju unutra, malo da izgleda ljepše. Gledali su ti ostale travčice. Vidiš? Pa nema veze to da je čaj. Šta? Mi kažemo čaj od kamilice, ćuti. Od kamilice ono smrdi ko da je od govana, brate. Također imamo i dokaz da smo sve regularno procijedili. I sada ovo trebamo da stavimo u neku super cool posudicu. Kao što vidite na polju, bukvalno pao je mrak. Dragane nema u prevodu 100 godina. Andreja se čovjek smorio više. Pa ja treba inače da krenem ljudi nazad za Beograd, pošto snijemo ovo u Novom Sadu. Andrija i braco više nisu na putu. Još, imam još 10 minuta, ako ne dođe za 10 minuta ja pićem. Izgleda ipak nećeš dočekat. Na žalost, ljudi, ja iskreno baš sam te odavim ovaj prank, ali ne, vidimo se, braco. Vidimo se. Pazi da ne sretneš Dragan. Dragan je kriva. Smo htjeli da je zeznemo, nije došlo na vreme. Strašno. Ćao. Dragana, snimamo odmah novi video. Gdje je Andrija? Andrija je morao da ode. A pa... nisam se ni pozdravila s njim. Pravite, pa kažem li hoću, nisam se ni pozdravila s njim. E pa Dragana, polako, evo ti jedan čaj iz Braco Gajić šoljice, oh my god, koju možete naručiti na bracogajić.com. Što si ti meni napravio čaj? Pa zato što te volim, miškice. Braco, reci mi šta me čeka. Kakav je čaj, je li ukusan? Ne. Je li ukusan, čajko? Šta je ovo? Uvijek kad nešto ima loš ukus, znaj da je zdravo. E, Dragana, sada, pošto si popila svoj čaj, slijedi jedna zanimljiva stvarčica. Koja? E, pa to je prank čaj za bol u zubima. Pa neke biljke imaju obrambeni sistem da u sebi imaju neke otrove kada neke životinje počnu da jedu tu biljku, da moraju da stanu zato što ih bole zubi, da ne bi ih pojelo do kraja. Što si to meni? Zato što je ovo prank! Ja bih zato što je ovo prvi prank na kanalu i bukvalno je jako očajan. Jel te boli zub? Iskreno malo da. Jel te boli jedan ili više? Pa boli me cijela gornja vilca. Gornja? Ne kontam koja je pojenta. Ali kao, ne znam da li zato što si me ti ubijedio da će me boliti ili me stvarno kao boli. Ali bukvalno gornja vilca me boli. Znači donja bukvalno uopšte ne, a gornja znači osjećam kako me utrni ovdje. Kontam da si mi dao nešto sam malo erkična. Ma ne veze, proći za jedno sat vremena. Ali onda smo dočekali doslovno jutro u bolovima i bukvalno nismo znali šta da radimo sa njenih zuba. Okej, okay, ljudi, jutro je Dragana se upravo probudila, idemo da vidimo šta se dešava s njih. Boli me jako zub. Hmm? Jako me boli zub. Nemam pojma da li se od kontanta nije do te vaše gluposti mučkalce, ali bukvalno moramo danas u zbora. Ne znam uopšte da li se ti zub koji treba da izvadim, ali bukvalno umrijeć, nemoguće. Hoćeš ih ti nazad? Hoću. Te smo onda odlučili da odemo kod zubara. Dragana, da li ćeš preživjeti ovo? Ok, fail. Bukvalno je doktor odveo tamo, nije vezi. Izgledat ću morat malo da sečkam. Doktor mi je rekao da Dragana ima malo problema sa zubima već i da bi morala otprilike da izvadi zube, tako da fuck. Da, sići, kada je otišao da izvadi zubiće? Pa mene i nije briga. Sviđam se činjenica što u sklopu ove ordinacije koju neću da snimim sad, stoji ovo na ulazu, bukvalno, what the fuck. Ćao. Bravo, Miško. Ja sam nego stigla ova žena preklimiš i ti stižeš? Ja te puno boli. A, stiže? Ja možda pričaš. Ja ću ne, nešto komentar, jel? Gdje ste zubići? Jo, bože. Neće da se snimaš. Čeki! Vidi, Dragana nam je izašla iz ordinacije! Usput ljudi, šta mislite šta se nalazi u ovoj maramci? To ćemo da otkrijemo kasnije. Bukvalno nešto jako nevjerovatno se nalazi tu.
Dragana, što ne pričaš? Ponašaš se kao da si izvadila dva zuba.